Ponovo smo kod vas, gospodine Janačkoviću, u vašem supermarketu. Koliko sam lično mogao da vidim, snabdevenost dobra, ima kupaca, ali evo da čujemo od vas, najpre o snabdevenosti. Snabdevenost je dobra, da kažem veoma dobra, ima problema još uvijek sa brašnom i sa kvascem. Brašna ima, naš dobavljač ima brašno, međutim problem je u ambalaži da firma koja proizvodi ambalažu od kilogram ograničava sve svoje kupce u Srbiji, tako da ne dobiju dovoljno ambalaže, zato trenutno kod nas nema brašna. Danas je stiglo upravo u centralnom magazinu, tako da će ga sutra biti, ali bit će postepeno, da kažem, poboljšanje u snabdevanju sa brašnom od kilogram. Inače brašna ima veći pakovanje. Još sam također mogao da vidim, ima dovoljno zejtina, ima dovoljno hemijskih proizvoda, praška, šećera, onoga voća, ono što je potrebno ljudima. Tako, ima sve robe u dovoljnoj količini, imamo i dezinfekciona sredstva za suvo pranje ruku, u redovnoj prodaji, znači ima ih dovoljno, tako da mogu svi da kupu kome treba, tako da sad je situacija veoma dobra. Ono što biste vi savjetovali, a to savjetuje i Vlada Republike Srbije, odnosno stručnjaci, preporuka, da kada smo u redovima, budemo strpljivi i držimo ostojanje. Tako je, mi se trudimo svakog dana dezinfikujemo objekat i ujutru i uveče i tokom dana i porpi, kolica, kase. Sad također tražimo od naših kupaca da drže distancu od 2 metra između sebe i dok su na kasi i dok se šetaju kroz objekat. Trudimo se da limitiramo broj kupaca na 50 ljudi u okviru jednog supermarketa, tako da molim za strpljenje ako im na vratima budu rekli naši zaposleni da moraju da sačekaju par minuta da izađu ljudi kako bi oni ušli, tako da trudimo se za dobrobit svih da održavamo ono što se traži od nas.